polijester. Volimo običnog čoveka koji u slavnatom šeširu hrabro ide po trotoaru oko 13 časova Zrenjaninom i ne plaši se ljudskosti. Naočari, prijatelju, živeli! Hvala što si mi odmahnuo i prijatelju koji prelazi u beloj majici pešački prelaz sa desnom rukom u džepu i gospođu koja ima malu torbicu sa malo novaca da je ne bi niko ukrao. Volimo fasade, volimo ceo svet, jer tako će svet biti bolji i svet svakako može biti bolji ako ja poštujem sve i ako se niko pored mene ne osjeća uniženi. Ako sam ja najgori na ovom svetu, onda su svi bolji od mene i tako svet postaje bolji.